E, pozdrav svima. Malo ćemo se vratiti na farming, malo ćemo Šta je, Jordane, kakav problem imaš? Daj mi objasni, molim te. Kakvom si problemu, druže? Zašto moraš od početka ti da praviš problem? Zašto? Daj mi to reci. Ovako te molim, ko brata. Kosim sa zmajem 500 hektara njivu, ti stvarno, brate, ne znam šta ti kažem, ono, stvarno, nemam reči uopšte za to što si to pričaš. Stvarno, mi nisi jasno, majke, ko si ti sa zmajem u ovoliko njivu, ajde, da vidim. Nije ovo lako, brate. A ne možeš da igraš sa zmajem ovu mapu, kako ne razumeš, druže? Nije sporno ništa, razumeš, ali ova mapa nije za zmaja. Igraću, uzet ću malu mapu, igraću sa zmajem i bit će stvar u redu, mislim, jel okej, tako, šta, ne znam šta drugo da ti kažem, mislim, šta? A ovaj kes je prilagođen, kao i onaj New Holland sa duplim točkovima, njega sam zamolio Juku da mi ga malo prilagodi i dobro je ispo, mogu vam reći da mi se vrlo dopada. E sad, ajde da vidimo gdje smo, na čemu smo, šta smo. Ne znam ni ja. Imam zmaje, imam male modove, ceo pek, ali stvarno ne igram sad sa njima. Iz tog prostog razloga što nema potrebe, ne dećiš s ovim, mislim, šta. Da završim moje kukuruz, im kosim soju i ima puno se radi na ovoj mapi, sačuvaj Bože, mislim, iskreno, tako da, Pa ima nešto Juka sređivo tamo vamo, to je neki sa interneta. Ja pravo ti kažem, nešto me ti modovi naši domaći toliko i ne privlače. Gustirao sam ih, iskreno ti kažem. User in your channel timed out. Evo, user je timed out. Tako da. Pa u suštini to ti je pack modova Juka i Vex. Od 533 do 500 ima, 5210 ima. Kombajn, zmaj ima, nemam pojma, mislim, svašta nešto, ali ja sam to, ima zmaj pri kolici, ja sam to malo prilagodio, znaš, za svoje potrebe, ali ne igram, znaš, ne igram toliko više sa tim malim modovima, malo sam se odlučio na ovaj konkretan farming, znaš, pravi farming, da bi to, jele, ličilo na nešto, znaš, jer ove mape nema u slobodnoj prodaji, odnosno, jel? Tako da, evo, polako privodimo kraj ove njive i prelazimo na žetvu soje. Evo Joza ovdje srče, hrče, slinavi. Jedi govno. Ja za razliku od tebe igram 7,5 sati na serveru bez prestanka. Eto, on igra 7,5 sati. Ovo je Ćorča. Pitch please. American Truck Simulator sam probao. Smeće, žestoko. Po mom mišljenju. Znači, sutra ću izneti javno komentar o tome, ako se budemo družili na streamu. Ali ljudi, oni ništa nisu uradili, samo su premijenili kamione, malo ulice. Potpuno jedna ista priča, isto, na istu foru, A isti mapa? meni. Mislim, Pa mapa drugačija 5. je, drugačije su, naravno. Ali, sve je to isti kurac, iskreno ti kažem. Nema nikakve neke bitne razlike, ne znam, eto, nemam pojma. Nisam oduševio ni malo, ne sviđa mi se uopšte. A možda još kakvi DLC-evi ili neke gluposti da se Imam već mešaju. dva DLC-a kupljena, jebih. Završili smo s kukuruzom. Za ovu godinu, jel? Za Farmix im... Ne znam, da te ne slažem, što se tiče poljoprivrede. Imaš agrar simulator, imaš tako razne neke simulatore, ali to je sve smešno, mislim. Je, sad ću blago meni da idem idem po hedere za soju. Idem da kosim soju. To je tačno, to si u pravu, ja sam malo probao. Više detalja ima, ali to je, mislim, taka smejurija da
Mogli su se malo više potruditi, ne bi im ništa škodilo, ne bi im pala kruna s glave, mislim, iskreno. Tako da, ne znam. Ja lično nisam zadovoljan, to je moje mišljenje. Šta će koliko biti? Koliko imaš gledatelja? 16. Bukvalno u 9 sati na večer. Pozdrav, pozdrav. To je 3 minute do 10 i dalje sunca ima na mapi. Pa di to ima, jebote? Letnje vreme. Pa dobro, ajde do pola 9 da je sunce, pa to je da je vidljivo. Al do 3 minute do 10 pa je... To samo u Češkoj ima, negdje drugdje. Ne znam šta waitinguje, nemam pojma, ali idemo po headere za soju, idemo da kosimo soju, to nam je prioritet. To nam je bitna stavka. Ovo je može... Ne, ovo je... Ovo je... Ne streamam. Nema nas ni dovoljno i malo ću da se odmorim od servera, mislim tu sam igram, ali malo single, malo ovo, malo miksovat ćemo, ima tu raznih nekih stvari, ali sam se iznervirao za Euro Truck pa sad moram da ispravim nepravdu, znaš, vidio, e neću te kositi, znaš šta, da si još toliko već. Iznervirao sam se za Euro Truck onako pošteno, iskreno vam kažem, nezadovoljan sam veoma, tako da... Privatna je mapa, privatna, neću je publishovati za sad, trenutno, ali polako. Biće, običao sam i ja ću to ispuniti. Kuću sa vama, jo. Dobro, ajde. Ček, hvala, ima dosta bugova, to vam odmah moram reći. Ja sam prilično iznenađen, koliko to ne funkcioniše, ali dobro, bože moj, ispravit će valjda kofi to, valjda će se sjetiti da i mi postojimo. Evo, sad će da skreće, gledaj ovo, znao sam, jebem li ti mamu u pičku. I tebi, i modu, i onom ko te napravio. Pičko jedna. Mir, mare, mir. Mater ti jebe, vidi. Imamo 3 miliona kredita za vratit. Dakle, da ga ja zveknem sad, pičku milu materiju, se i ja zaglavim ovdje. Zato što sam skrenuo naglo u krivini, zbog toga... Ne smiješ da skrećeš naglo u krivini, zato što on onda... Dok skrene, dok ne skrene, onda krene da pravi sranje i tako, eto, tako se to završi. Znači, sporije skreće u krivini, ja se zajebu, čekaj da prvo da ga izbavim nekako. Jebi ga, ovo sad nije ni po pravilima farminga, ni po čemu, ali ljudi, ja moram ovo da uradim, tako da nemojte zameriti. Ne bi li izvukao ovo čudo od kombajna, ne vredi mi. Nemam onu rudu, pa da prikačim za rudu. Evo, opet vidi. Evo, iskopa se ja nekako dobro. Dobro, ajmo da vidimo. Evo, Isusa. Sad ću te respawnati na farmu, vratit ću te. Znaš šta, nerviraš me jako.
Reset. Reset, blago, meni i neš me nervirati više. Pa nema šanse. Tako. Znači, headere vraćam. Uf, uzimam headere za soju, ako ih imam, a mislim da ih možda čak i nema. Jebem li ga. Da će ovi moći da kose? Ne znam baš. Aj, kosit ću sa jednim, ovaj drugi nek malo da probam. Znači, ovo vraćam. Ovo vraćam, ovo modifikujemo, evo ka. Odlično. Da vidim da će da kosi soju, da ne idem uzalud. Ali ću uzalud svejedno ako ne bude kosio. Iako ne znam zašto nemam headere ovdje. Šta se to desilo s ovim headerima. Morat ću koristiti ovo iz igre pod uslovom da hoće da kosi, a nešto nisam ubeđen da će to da se desi, ali može moj, to je već. Ne znam baš, aj probat ću. Da, iznajmljujem. Rentam. Rent, iznajmiš mod. Ako nemaš para ga kupiš, ti ga rentaš i tako funkcioniš. Ja imam para, realno, ali... Zanimljivije je ovako. Još kad se zadužim, pihi. To bude puna kapa i... Tako. Da, ovo je dobar mod, preporučujem ga svakom, slobodno ljudi, rent, opušteno. Ovaj, rental mod se zove, ja mislim. Je li Jozo? Isuse? Eto, Isus nestao. Evo, ping 6385. Da je bilo? Prekidaš se. Rental mod, ali se tako zove, jeste? Da. Čuli ste, tako se zove. Da. Pa znaš šta, soju, boga mi, ove kulture hoće, ali soju. Probat ćemo, ako ne, ima i drugi kombajne, nije sporno. Nisam baš neke sreće sa sojom, ali dobro. Ne vidim da li ovdje ima koje zrno da probam. Evo vidiš. Imam sreće. Sad ćemo probati odmah na licinom mjestu. Evo, 2-3 graške soje, sasvim dovoljno za probu, Odlično. Evo, odmah ne skreće onako naglo, vidi. Mislim da bi trebalo da kosi. Jeli, Jozo? Da. Hoće ovi headeri iz igre da kose soju, ako imaš multifruit, hoće? Da. Kosi, brat. Kosi, bravo. Odlično. Kosi. Igrat ćemo, ne znam. Do 12:01 sigurno, dokle god budete hteli, meni nije problem, ja sutra radim uveč, tek imam vremena sasvim dovoljno, možemo opušteno da igramo. Aj zakači sad prikolicu, nemoj me, tako. Idemo na soju. Ovo je, slobodno mu kažem, jedna od najboljih farmi na kojima sam igrao, pored Holzhausena. Holzhausen je vrhunska mapa, ravna, idealna za oranje, idealna za ovo je neki big farming koji ja volim i koji meni je lično pravo da kažem odgovara. Tako da, evo kukuruza silažu, hvala. Nisam stigao danas, radio sam neki računar privatno, radio sam do 7. Neki sam računar radio, sam došao kući dok sam nešto završio za jednu produkciju tamo. Tek sam oko 9:30 bio slobodan, ali planirao sam od 7, iskreno vam kažem.
omaklo se, eto. Radim, jesam kupio American Truck, da, Miladine. Uzao sam ga i pokajao sam se, izgleda što sam ga uzao, jer ništa nisu uradili. Da, ovo će definitivno silažu, ova dva dela ovde. Obavezno. Ništa, ne znam, sutra ćemo igrati, eto, u neko određeno doba, pa ćemo znati više. Šta, kako, o čemu i to. Ali, igrao sam ga 5-60 minuta, ništa, eto. Ništa, na volan se teško privikavam, ajde manje više volan, to i da nema veze. Ali, ne, slab. Evo tu smo na njivi, evo soja je tu. Sviđa mi se soja, inače volim soju pošto je nema u ovom običnom delu. Pa mi odgovara apsolutno ovaj mod. Soje. Ne znam, mislim da nema suncokret, ali nije ni bitno, ne mora. Dosta meni soja, ima neke nepostojeće kulture, ono, za koje prvi put čujem u životu. Ali nije ni to bitno, koga šiša, evo, kosimo, šišamo samo. Zvanično smo počeli žetvu soje. Ima dosta njiva, ima puno se kosi, tako da ko bude strpljiv, bit će dobro, ko ne bude, eto šta ću. Kosimo za sad. Ne znam šta ti kažem, prosto sve isto ko na Eurotracku, isti meni, isto sve, kamioni su malo drugačiji, samo grad malo više ima nekih zajebancija, nekih gluposti, tamo, vamo, i to je sve. Znači ništa više nisu radili, apsolutno. Ja sam se nadao da će bar biti ono, da vučeš po dve, tri prikolice, ono, da to bude neki ono, baš pravi farm, Amerika, znaš. Međutim, možda sam i ja malo preterao. Ono nije trebalo tako, ali dobro. Bože moj, to je sve. A ove svojima se nakosim ko Isus, ali ne veza je. Nebitno. Nebitno, idem da istovarim ovu, da pripremim prikolicu. Ja se nadam da će ona prikolica moći svoju da prihvati. Trebalo bi, obzirom da je multifruit. Ja sam iz Beograda, inače. Eto, šta drugo da vam kažem. Ko ne zna, evo sada zna. I tako. Mislim da ti to ne radi na prikolicama. Prikolica, šta na prikolica? Multifruid, šta? Da. Sad ću baš da pravim, stavit ću na ovog. Ali bit će ti, ja mislim, ako ima multifruid, bit će ti tekstura. Bit će ti tekstura žita. Ma nek bude, to mi nije problem. Idem da istovarim ovo i da probam. Sviđa mi se ovaj John Deere što je washable. Veliki, a? Da, full je, skroz. I kakav je, možda menjaš točkove. Ne znam koje dugme. Četiri više, evo ih. Duple gume. Pita, hoćete li streamat ETS2, Eurotrack 2? Hoćem, naravno. Naravno, to se podrazumeva. Mare, jesi ti American Truck platio 20 eura? 15. Odnosno, izašao me malo više od 15, ali nisam dao 20. Evo, pogledaj ko ti je došao na stream. Oho, Bačiću, gde si? Pozdrav. Bačić, evo i Joza te pozdravlja. Da. Poj. Evo, mislim da u ovoj Wilsonke može soja. Ja sam to negdje proverio. One su i pravljene za tu namenu.
Imaš pitanje? Može i dva. Mare, jel prima te društvo, pitao me tvoj rođer da li da igram sa vama, dosta sam smo u kontaktu. Ne znam ko, znam za rođu, ali ne znam ko si, mora da vidim ko si, pa da razgovaram sa Jukom, da vidi, da se stavi sa žabom na spisak, pa da vidimo, da sad ne pričam unapred, jer ne odlučujem ja o tome, nego Juka i žaba i oni direktno odlučuju o svemu, tako da ja ti tu ne bi smeo ništa obećati, znaš. Tako da, kao nikom od vas, naravno. Tako da... To. Ovi kamioni su u stvari odlični kamioni. Stvarno su dobri. Vidiš. Jordan Petrović, nauči se prvo pisat pa ću onda odgovoriti na tvoje pitanje. E, to vam je Joza zvani Joza Sape. Pa, oprostit ćemo njegovu ružnu prošlost. Idem da oteram ovog John Deere, bar me interesuje da probam, da vidim da će to da može ili neće da može. Da znam šta da radim s unceti, ali trebalo bi da može. Evo, Joza psuje burek, zamislite vi tu psov. Pa, Jesse Keno, kuća stara. Kenčina, a, on je, dobro. Jesi je Amerikan kupio na G2? G2 Play. Da. G2 Play, jesi. Ova je zapeo 100% čim ga nema, ej. Jeste, znao sam da ga vide. Jao, čekaj, sam da izmijenio vas dvojicu. Ovo je ovaj, Isus, kak sam zove? Vladimir Klošarjan, obični. Ko košar, misliš? Jebem ti kombajn. Ah, ko? Jebi ga. O, kut, pa onda ovo... Jo... Bombu će ti baciti uglavnom. Kad tako uradi, joj, to je atomska, hemijska, hidrogenska, kako god hoćeš. Dobro, pozdrav za vas dvojicom. Dobro, hvala ti. Živ bio. Evo. Soja ima mnogo. Jozo, ti bi mogao dođeš malo da im pomogneš. Nije problem. Upload mu. Problem je, pa daj mi mail adresu. Samo sekund. jozag@gmail.com. A glava tvoja. Posledit ću ti, je. Dobro si čovjek. Na ve transfer ću to da ide. Šta je, šta zvoniš sad? Da si realan, je li ovo stvarno tvoj mail? Je li ovo stvarno tvoj mail ili me zajebavaš? Pozmijem. Dobro, posljedit ću ti. Da je čudno. Dobro. Dobro, poslaću ti, nije stvarno. A šta je čudno? Otku znam. Neobičan mail, vrlo. Pa, ime, dva imena, broj, @gmail.com. Dobro. Ja nisam da imam dva imena. Ne. Ti koji si. Ćorča je, vate, samo. Da li će moći? Pitanje je sad. Sad li će moći? Sojčine ovo. Prikolcu, da.
Sad ćemo da probamo, odmah ćemo znati jel može, trebalo bi, ali mislim obzirom da je, može, evo je. Koliko stane u te bunkere? Tekstura žita, brad, staje 60 tona, brad. Oooo, majko, majko. Viš kakva je tekstura žita, jel da? A, ne veze, važno da može, čuti. Tamo nek šiša. Neko on kosi, a ja idem... Ujebote, šta je ovo? Čudno mi nešto ovde je. Opasan FPS drop se dešava ovde. Ne znam to, ne znam. Prekidaj to. Prekidaj to. Ne bi ja došao sad. Frame drop se kaže, ne FPS drop. Opasan. Ja opet ne vidim koliko je sati. Evo, kamion unutra. Ništa specijalno, eh. Ima neke interesantne kamere, pa kao. Dobroveče, dobroveče. Pa šta znam, može to i bolje. Ali nije loše ni ovako, šta? To mu fale. Pozdrav sifonu. Jao, sunce li ti tvoje sifonsko? Znao sam da si ti. To ti je Veljko Nikolić. Vani Šljivovic. Ajde dođi, Josipe daj mu TeamSpeak da dođe kod nas, ajde. Sifon. A kada vam pošaljem? Čekaj, moram ja, ne vredi. Ajde pređemo na onaj, ne vredi, ajde. Au, Šljivo. Šljivovice sifonska. Nikad nije kasno da se ljubi slasno. Znaš li ti to, moj Šljivovice? Nemoj mi te sifonske priče, nemoj to. Nemoj to, ja... Na te čitarske fore, ne, ne, ne. Ovo, šta je ovo, sunce ti? Vidi ovo.
Opasna priča, lago je opasno, to mi se ne sviđa, ali uopšte. Wilson. I ti bi lagao da radiš cijeli dan. Šta je bre ti? Pa kaže da ti laguje, pa normalno ti laguje bolje kad ti kompjuter cijeli dan radi. Ne radi, uopšte. Ne forsiram ja njega, ama ič. Pa kako ga ja forsiram i moj niš ne laga. A to je... Kanta, brate. Bolje od tvoje. A da, to specijalno. Normalno. Sa 9 giga rama, to je pun pogodak. Lago je, zato što je jutro. Još. I sprema se neko nevreme, vidim ja. E tamo, zacrnilo se. Hoće govna odpadaju. Možda je do nekog moda, ali ne znam šta je. Dan 5 trenula uprave, prednje video je zapis, univerzal 640 DT. Proba. Šta je bilo? Sad ja ne znam ni kuda idem, ni šta da radim. Jaka tekstura je. Jaka teksturčina. Evo ga, evo, šta igra Blobs 3, moj šljivo. Na to si spao, jel? Dobro, dobro, si faon. Dobro, dobro. Na Blobs 3 si spao, lepo, lepo. Dobar je, nije loš. Solidan je ono. Obzirom da nema boljih. Pff. I ne fali mu mnogo toga. Tako da. Unknown case. Znači on je negdje zaglavio. Ili nije? Nije. Ide, vidiš. Dobar je, dobar je. Ništa mu ne fali. Samo pokušavam da ga ispratim, ali mi nešto ne ide. Eno, za 13 minuta, ne za 13 sekundi. Tomb Raider, Tomb Raider. 13 minuta je bilo. Kaki 13 minuta, sunce ti. Lik koša restartirat komp i vratio se za 13 minuta. Igrat ćemo Tomb Raider sutra, prekosta, sutra. Uopće igrat to smeće, ne vjerujem. Smeće ti ugaćemo. Pa je, trulja od igrice. Pa je, znam da je, nemaš ti pojma. Niko ovo ne pokosi ovako. Ima ago, ali ne da, šta, ko da i nema. Ajde Šivo, pozdrav. Evo piše ovo, moja cura, da čekaj curo. Nemoj čekaj, da ti ne bi začekala. Lako noć, Šljivo, lako noć. Ću ja poteram kamione ovamo lepo i stvar rešena.
Imam ti šiše. Travo zelena. Mi lagano priđemo. Šta, koju R seriju on ima na netu? Ima 7280, jel? To mu je R serija. Ne može ti ona vući ovu prikolicu, ne može da je prismrdi. Šansi nema nikako. Pardon, kada on u 8230, 8320, onda ćemo tu da uzmemo sa zadovoljstvom. Mogu bi, ma neću, nemam potrebe. Ova mrcina, ovo vuče sve, vidiš. Malo mu je teže, ali ide, ide, nemoj. Eto, Josipe, ne bi znao da ti odgovorim. To je pitanje za profesionalce. Ja sam ti amater. A te stvari, ja se obratim Juki za sve što bi trebao mi čovjek namesti, ako može, ako ne može. Ne može i to je to. Ne budim se uopšte. E tako. Opet nisam ovaj, dobro, jebik, jes. Ne vredi. Ovaj... Evo ide i soja ovdje, samo je da vidimo tekstura kukura. Dobro, može i tako, može, okej. Okay. E, Branislave, pozdrav, pozdrav. Ne mrdaj, di ćeš. Ej. Dobro. Ajde, daj. Kad sam već tu da ga malo... Šta je problem? Ili ima u njoj nešto? Nema ništa. A ovo je problem, dobro. E? Uhvaćen kadar. Ovo mi je neka tekstura, izgleda soje prave. Lepo. Lepo. Upogazi sve sunce ti. Mare. E? Laku noć. E, laku noć, pozdrav. User disconnected from your channel. Eto, ode. Ode. Ajmo kosi, vodu nosi.
ko? Ajde, ja stanem ovdje. Ovo je legijaš, dobro. Dobro. Nabavio sam novi rasipar za đubre i novu prikolicu koja će da tovara. Tako da ćemo i to da... E, znači ti si taj legija, e, važi, važi, druže, važi, nema problema. Javit ću ti bez brige. Ovaj... Pustite vi bačiće, ljudi, nemojte. Ja nemam ništa protiv dečka, ali... Vidimo šta se može uraditi. Znači... Uf. Ne valja, ali dobro, ne vezaj, može. Nebitno, rasipač. Ovo je fertilizer. Tent, buy. Buy. Morat će neki John Deere da vuče. Verovatno on, da. Nemam pare da ga baš kupim, ali... Poslužit će svrsi, opušteno. Ovo je mod koji nije u potpunosti dovršen i ne znam da li će ni biti. Uglavnom dobit ćemo novi model koji će biti. Ovog John Deere-a i na njemu ćemo opušteno moći da se igramo. Ujevo. Tako ja da vidim, znači right ctrl. Šta je ovo, vidi se ne radi. Šta je ovo? Ovo ide ili ne ide? Ide, dobro. Uff. Malo teže, ali ide. Ujema. Zanosi ga, izgleda ne može. Nema, ovaj ti je neki bez veze, ne valja ništa, nemoj ovo da uzimaš uopšte. Ovo je vidim da se lomi, gledaj ovo, vidi ovo. U sunce ti. Da ću da ga vratim i da ga uzimam nikad više. E, sad ću ja da rentam pravi mod za to. Ja se izvinjavam što sam ovo sad uradio, ali... Nisam imao nekog velikog izbora, morao sam. Ali imam idealan mod. Za koji smatram da njega može da odmeni bez problema. Evo ga. Jeste duple gume, ali šta ću sad raditi? Ne, ovo ću da baje. Uradio ga je Juka, ljudi, vrh. Da ga odmah pokupimo. Evo ga. Trebao bi da može. A...
Ovo je prava mašina, da. Postoji mod za to, ne znam kako se zove, iskreno ti kažem. Alt i H stisneš i on makne sve. Ne znam kako beše ime, zaboravio sam, izvini jebi ga. Ne vredi. Vredi kad ne funkcioniše mozak, uopšte. Da će ovaj moći da vuče, a? Moći. Izgleda. Da, ovo nije teško za njega, dobro. Odlično. Baš onako kako treba da bude. E, bravo, Hood Hider, eto Jordan zna. Ma ne, slaba je moza funkcioniše, danas sam nešto u autu potpuno. Hood Hider, tako je. Alt i H stisniš i ono nestane sve. Ja više volim ovako, ovaj inspektor mi treba inače zbog da je pratio evo na koliko je case na 50%. Ja se izvinjam, ako čujete kako pijem, bio sam mnogo žedan. Suvo grlo ne može se odbraniti, izvinjam se još jednom. Tako da... Šta ti je OBS, nemam pojma šta je to. Ne može 5210 da se izbori s ovim. Ja igram sa mnogo velikim strojevima, znaš. Ali ću na drugoj mapi obaciti svakako. Da nema brineš ništa, bit će IMT-ova koliko god hoćeš. Moram da ostavim ovo ovamo na farmu da je bude lako dostupno. Neka pustiti njega, neka on snima na bandicam, to je njemu. Neka ga, nemoj da ga teraš da opet uči, tamo mu još to fali, na svu ovu muku. Pusti ti njega, neka on na bandicamu, nek lagano snima i ili fraps, fraps je malo teži, ali bandicam nije loš. Rođa je zmaj od noća, evo. Ovdje džubreta. Evo da ne mora se refiluje. Idi u pičku, kako ne može. Pa gde može ako ovdje ne može, jebote. Gde je ovaj? Da ga ja čapnem ovamo. Evo opet drop. Da, rođa ti je takav, sve sam sjebo i ćao, nema to.
Jovica je car. Rođa ti je. Jojanog. Opa, pardon. Moram po još jedan kombajn otići, ne vredi. Da bi žetva išla malo tečnije, moram da... Ma on je, pustiti, on je. Zajeban, teški. Ga. On 100 puta teže sada. Vidim po njemu da se mučio. Ti si taj Legija SRB, dobro. Dobro, okej, nagovoreno. Kao obavezan detalj. A ovo će biti puno, 100%. Ovo dve, ovo. Garantovan. Ajde, ajde, pozdrav, pozdrav. Laku noć. Ne treba Bačiću, ne treba Bačiću, ne treba. Ne znam što je loš kvalitet, ali recite vi meni je. Neka ga malo, ajde, neka ga pusti. Malo da odraste. Četiri. Eto, prazna. Nije loša mapa. Lepo nebo, urađeno je, super, sviđa mi se. E, ajmo sad malo da... Sve to istresemo da vidimo kako će to očito da može uopšte. Wilsonka je puna, ove su onako. 92%, to ti je to. I nema šta. E, Miloše, zdravo, zdravo, Miloše, pozdravi za tebe.
Šteta što se ova Wilsonke ne prlje. Rafa nije imao živaca da ih uradi, ali dobro. Ne želim se, dobri su. Vozi on. Moram i ja malo da vozim, šta? Aj, šta bi ja radio? Da nema ovoga. Oho, ho, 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 ho. Oho, levo. Tako. Pa da, igram single, pa onda koristim follow me, da, inače. Kad sam na multiju, naravno da nemam potrebe za ti. Ko je Igor sad? Mora malo da se zamane ovdje, vidiš. Čisto zbog skretanja, jer velika prikolica. Taman je skrenuo u milimetar, vidi. A on neće da pogazi, neće. Dobro je. Odlično. Sad opet ista priča. Polo mi isključiš. Pošto dugačak kamion da može da iskipuje. Koliko on ima? 70%. Valjalo bi otići tamo. Neka kažeš malo. Evo da. Ajde još malo. Još malo. Evo ga, trigger. Gde je on? Kad pre, čoveče? Šta, nije prošao ništa, glede. Ne znam, eto. Ne sme pun da bude. Ne. Amo nek trese. Prik sad već znam gde je.
Šta je ovo, neka kiša se sprema, ujebem ti. Uf, pomogao bi ovu da vidiš. Znam čisto da ne gubim vreme bez veze. Ovdje ćemo da se okrenemo. Ovdje nam je najbliže za te stvari. Ovdje je u kanal. Uf, ovdje je stvarno kanal, ne vredi. Ajmo napred. Znaš šta, streamujem preko Twitcha. Ali mi pizim zbog Twitcha što ne saveuje video snimke i onda me to jako nervira, znaš. Ovo, ima određenu količinu, limit, ne možeš da sve sačuvaš nego samo određen broj, ne znam koliko tera da platiš, nije meni za plaćanje, nego me nervira što je to tako. Namerno te navlači, razumeš? Ali streamovao sam na Twitchu, da. I na YouTube mi sviđa što ostaju snimci, znaš. To mi odgovara. Tako da... Ovo je brije lagano. Aj, mi ćemo još jedno 20 minuta je. 12 sati je dosta. Mislim da je dosta. Za danas. Sutra ćemo opet u toku dana se družimo. U neko doba, jel? Šiša, ne trebam ti ja sad. Ne trebam ti, dobro. Ja idem. Ma da, nije meni zbog para bre uopšte, nego... Koja je struha toga da te ograniči, mislim, a je, to je... Bez veze, glupost. Vidi ovo. Što sad ovo? Ne. Treba mi nešto manje, ne znam šta da uzem. Kad nemam ništa. Ajde uzet ću iz običnih modova jednu New Hollanda ili nešto tako. Nema, New Hollanda ne bi. Rentaš i tag. Samo rent, samo rent. I sve ostalo je. Nisam te... Razumeo, Miloše, na što si mislio, tačno. Početak jeste generalno uvek u svemu, zeznut, ali... Ja se trudim da svima izađem u susret koliko mogu, mislim, ono... Da sa svima budem... Okej, priči... Uf, što je ružan ovaj tag, Dobro, ajde. Što je gada, ne, sad čuje Bože. Ček da vidim gdje imam seme, čoveče. Odnosno, džubre. U ovom slučaju džubre. Da, Jordan ima. Više komada. Samo da vidimo. Pazi kad se ošte ne vidim na mapi.
Ovo je kao moja farma, jel? Ali ja tu ne vidim nigde seme. Ne znam zašto ne vidim. Možda zašto ga nema. Seme i đubre. Negde sam, evo ka. Ne znam da li može ovdje da se... O tome ću da se brinem kasnije. Ajmo sad malo soju da... 32, case. Labo. Sam mogao još jednom da narekta me. Ne bi stigao onda ništa da uradim. Ne bi stigao onda, džab. Ništa, momci, još jednom 15 minuta se družimo, pa nastavljamo sutra. 12 sati je, mislim još nije, ali bit će. Smatram da je to sasvim dovoljno, da ne preterujemo. Sad i vi treba se odmorite. Sutra je opet radni dan. Još sutra, posle za vikend, ja ne radim, da igramo dan i noć. Tako da... Jedna 15 minuta još, pa da privodimo kraj ovoj epizodu. Jednu od mnogih, jel? Maka mene. Mi ja da oteram ovo. Jedva ide sunce, ti kolis. E, zdravo, zdravo, Nikola, šta se radi, Nikola, si dobar? Nema veze, igrat ćemo sutra i ovaj live ćeš moći da gledaš reprizu na YouTube-u već ujutru, tako da ne brini ništa. E sad... Nisam ništa mnogo propustio, ne brini. Nismo dugo ni igrali, sat i po, ne znam nija koliko igram. Sat vremena možda. Ja sam malo zakasnio. Pa nije, ništa nije loše. Pa nije, dobro sam ja. Borba traje, znaš kako je život. Nema puno zajebancije. Malo se zezam sa vama, malo radim, malo... Jebem ga. Što bi rekli stari, klasična kolotečina, eto ništa više. To ti je sve. To ti je cijela priča. Stiče mene, da. Ajmo. Tako. Sipaj samo. O, ja radim jednu firmi, ovaj... Solidna firma u Srbiji. Solidnu platu.
zadovoljan sa svojim poslom i životom, mislim ono, koliko se može jebiga. Kako stiću ljudi rade, meni je super, veruj mi. Samo nek sipa, ej. Samo nek sipa. E, puno, jel? Dobro, dobro. Ajde. Dodat ćemo još malo jačih modova, vidjet ću da vidim šta mogu da nabavim. Da ih malo privatnijih, jel? Da bi imali malo više traktora i da bi im bilo to malo bolje. To ću možda i večeras kad završim. Lako. Moram malo u rekvrc. Šta je? Sunce ti. Sad je dobro. Ovo je inače prikolica od ovoga, kako se zove, od Lindbeba. Ona njegova plava, čuvena. American Truck Simulator. Ja sam igrao večeras, nešto sam se iznervirao, nisam bio zadovoljen uopšte. Pa će verovatno sutra biti, ne znam kakvi ste sa obavezama, vi ko ide u školu, ko ne ide. Možda bi sutra igrao ujutru, zavisi sve to. Sve zavisi. Možda čak i ujutro bi igrao, ali to... Čekaj da napravimo jednu... Vidjet ćemo, dogovorit ćemo se zajednički pa ćemo... Čekaj jednu ovako da napravim. Ne sviđa mi se ovo izbor da uopšte. Malo da je. Sad bi trebalo stikati ispadne bogovski oči. U sunce ti, šta je ovo? Aha, razdanilo se. Šta je? Ništa to. Rekao, šta je pobelilo sad, pičko ma. Nabavljam modove od nekih likova koji, ono, to rade dosta dobro. Nešto mi Juka pomaže. Hvala mu na tome, ali... Snalazim se, šta da ti kažem. Koliko mogu, nemam nekog velikog... izbora, idemo. Ajmo. Keeping. Hop, stop, bravo. Bravo, daj Lulu vamo. Odiš. Možda bi malo trebao i da vam pomognem, ali ne, ne se ide. Za sutrašnju epizodu ću da uzem još jedan kombajn. Vidjet ćemo, da, za Euro Truck Simulator ili American, nešto ću igrati. American ću da probam svakako. A Euro Truck, vidjet ćemo, to ćemo. Dogovorit ćemo se o tom potom, za to nije nikad problem. Sad smo malo u fazonu, Tomb Raider, Spin Tires, Farming Simulator, znaš, tako te malo neke, ali... Dohvatit ćemo svaku temu, ne brine ništa. Šta god budete htjeli, igrat ćemo. Ne volim baš one strategije, ali dobro, to je već... stvar izbora, jel?
čekamo da se malo dopuni. Nećemo baš da čekamo nešto, bi mogli malo da radimo. A vidjet ćemo. Ja ću da smislim sebi neki posao. Čekaj da razmislim malo, stani. Zašto ovo neće da puni? Ovo sam zaboravio skroz. Otkud ovo ovde sunce ti? A jao da. A jao. Da malo prođemo kroz mapu. Čisto da, idemo ovo brzo, nemojte se ljutiti, ovo je čisto da bi lakše strujao na velikoj mapi, pošto je ova mapa enormna, potpuno je onako glomazna, super glomazna. Pa, eto, čisto da imam neku ideju gdje sam i šta radim. Nisam još proučio do kraja, pa. Ovdje ide, ovdje idu kravuljare, dobro. Ovo je onaj kukuruz za silažu. Gdje je ZP hibrid ovdje, sunce li vam kalajsano. Samo strani hibridi, ništa domaće nema. Dobro, viš, svako ima nešto, evo i ovdje vidim. Dobro, okej. Okay. O, telci, pozdrav za vas. Ha. Ne znam. Privatna je mapa. Nije javna. Nema. I šta je, istovarimo još ovo i privodimo polako kraju. Ne znam kuda idem sad. Gdje god ideš, nema, 45%. Pa se sutra vidimo, ne znam kad je ko u školi, jel? Nema ime, Jordane. Nije dato ime, privatno je. MPG, evo viš, MPG farm, tako. To će možda biti ime, a možda i neće. Radio je tim stručnjaka.
Odlično. Ništa, sad ćemo da istovarimo pa ćemo da ga ostavimo kod, pustit ćemo ga dođe do kamiona. I on tu ćemo da se uparkiramo i sutra se vidimo kad god hoćete, može i ujutru, može i popodne, ja uveče radim, ali do recimo 5 sam tu sigurno ceo dan, tako da ćemo se družiti, igraćemo nešto. Na šta ćemo igrati to je već pitanje, ali nešto će se već desiti ovaj. Tako da, eto, ne znam kad ko ide u školu, šta? Da, ha. Dobro, ima pravo čovjek da zna, ja imam pravo da mu odgovorim i da mu ne odgovorim, šta ima veze, nije to ništa loše. To je okej, okay, da. Ma joj, pusti to. U Srbiji je raspust. Odavno počeo i neće nikad ni završiti. Mi smo ti raspušteni svi u mozak. Moji druže. Tako ti je to. Taman dok dođe da istovarimo kamion. E, bravo. Odlično. Odlično, opa. Možda sutra se ubaci još jedan kombajn. Imam u planu jedan koji mora testiram. Biće i traktor jedan. Dva, ne znam ni ja. Drljaču imam, sjelice imam sve. To mi ne treba, opa. Evo ga. Biće sutra vrlo interesantno. Toku dana, pa ko kad može da dođe, nek dođe. Dobrodošli ste. Ako da, ajde, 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 a, evo ga. Uf, puno je, evo. Dobro. Da, to bi trebao da vidim s ovim, ko mu bude trebao za, od doktora da se uzme opravdanje. Za školu, za časove. To bi bilo idealno, kad bi moglo tako da... Uf, ova puna 20 tona, šta je 20 tona, ništa. Moram malo to da regulišem. Uvijek zaboravim ljudi, ne znam šta da radim. Sve mi nešto drugo se skrene pažnja. Ne sjetim se ove... Jo, strašno. Uj, evo ti, ovo će biti puno. Aj, to, boga mi. Boga mi. Deset. Da, nema, puno. Evo je. Tačno, 3%, ne vredi. Evo ovako. Sad ćemo da odvezemo ovo. Tiče kombajna, njega ćemo da pustimo da odradi svoje. Ja ću sutra, imam jednog John Deere-a dobrog, vrhunskog, koga ću dubaci. To ćemo da krljamo sutra. Ovaj, ako uspe, samo ono što sam ja planirao, a nadam se da hoće, trebalo bi. I traktor još neki, to moram da vidim sa jukom, da mi nešto to... E,
Istovarim ovo tu. Da, ne znam kad ste tu, ja bi ujutru već od 10 sati već streamao, 11 možda. Pa ne znam kad je ko, šta, gde. Ja uveče nisam tu, idem na posao. Ali kad odorim noću ne radim subotu i nedelju, tako da ćemo subotu i nedelju gotovo sigurno igrati. To je 100%, znaš. Tako da subotu i nedelju, vikend se družimo 100%. A za sutra do nekih 5 sati sigurno ćemo streamovati nešto. Šta će to biti, vidjet ćemo, ali... ovo sam otkačio, a ovo ću da uparkiram. Krijem samo da čisto da ne... Ajde, kako se... Ima i ova da se pokrije, ali ja ne mogu sad da skontam kako. Evo, tenkovi, to su... A evo ga, vidiš. Znam ja da ima način. Evo, da istovarimo ove... ove kamione velike. Odlično. Može, može, ništa, sutra ću onda, nešto moram igrati sutra, ne znam šta ću sutra, ali... nešto ćemo igrati, a u subotu vodu ujutru, pa koliko, izdržimo, izdržimo. Opa, tu, jao, vidi ih, molim te. Ja mislim, dakle su oni došli. Jao, ne, kako ste se popeli ovdje, sam celima vaša. Uf. Kako ste se bre popeli? Ha. Evo ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Jo, moment, jedan, ja se izvinjam. Uf, skrenuo sam sa puta i to mnogo je. Uf. Moment, ohohoho. Ohohoho. Teško mu, jedva ide uzbro, čovječe, gledaj ovo. Uje. Pa ja mislim da neću, to je već malo igrica, ono. Zastarela je to. Skoro da iko i ne igra, pa mislim da neću, ne vjerujem. Sumnjam. Male su šanse za to, znaš. Što ima mnogo igara koje treba da se igraju. I GTA i svašta nešto, razumeš, a... 13-ka je već... E, 15-ka će brzo u istoriju, čim vidimo šta će biti na 17-ci. A da će u istoriju komodno. Ali dobro, popravili su. Ovo su vam 13, ko je dobro, znaš. A opet... Evo ga. Evo ga. Još malo, još malo. Evo ga. Misliš da je američka jedna, a? Ja mislim da nije, ali... Dobro, evo se. Ne znam zašto si toliko uporan za tu mapu. Ali... Pa probat ću dirt, mada ja nekako pre naviknem da igram rally na... na staturi. Naopako, šta ćeš? Follow me se isključi. Tako. Puno soja, gle.
Ovo ima jednu dobru foru, a to je fora što mora trigger da se naštima. Malo još napred, još napred. E, ovdje bi negdje trebalo da... Evo ga. Malo ispred ovako uvek. Da, pa dobro, da, okej. Okay. Američka zastava, vidiš kakvi su ambari američki i silosi. To je logično, jel? Uf. Čekaj da se pomerim. Tako. Odlično. Man, privodimo ljudi ovu igru kraju za danas. Parkiramo lepo mašine sve na svoje mjesto. Ove Wilsonke nisu privatne, to je Rafa radio, tako da možete ih komotno naći kome treba na internetu. Rafa Zr, ovaj dečko strašno radi modove, meni se jako dopada njegova cela ta... Nema ih mnogo, a su super svi. Tako da... Ono, sve o svemu... Evo, tu smo lagano, prilazimo cilju. Ništa ljudi, mislim da je za danas dovoljno. Sutra se opet družimo, vidite, mapa je stvarno vrhunska. Ima, bacamo džubre, sutra imamo svašta nešto, pokosimo soju. Pa koliko šta stignemo, stignemo, što ne stignemo, ne stignemo i... Igrat ćemo drugi dan, ima dana za to. Uvijek, evo, jedna slika ovako zajednička. Sunce ti. Dobro. Eto, to bi otprilike trebalo da bude to. Sutra se vidimo, vjerojatno sutra, tu smo, igramo non stop, nešto se dešava, ali ništa sad, ništa bitno i malo ljudi, radni dan, naš, škole, obaveze, nadam se da će nam za vikend biti više pa da igramo nešto. Ništa ljudi, laku noć, mi se čujemo, eto, već koliko sutra ujutro, 10-11, ko može neka dođe. Ja ću objaviti na Balkanskoj dolini sve detalje, igre, kako, šta, kad i bit ćete upućeni. Eto, toliko od mene, hvala vam što ste gledali. Čujemo se svi, da znam, evo, sad ću da ga ugasim. Čujemo se ujutru, laku noć, pozdrav.